Честитам вам ден на светски ден Рома. Желим вам пуно здравје, успеха и пуно среќе у животу. По први пат у историја Српска напредна странка је донела одлуку да буду два кандидата, што је то први пат у историју овога града Пирота. Ја такође хтео бих да се захвалим овим људима и гостима који су нама то омогућили. Takođe bih hteo da pozdravim našeg gosta iz Beograda, što znači da iz Beograda imamo potpunu podršku, a i u Pirotu imamo ove ljude iz Srpske napredne stranke koji će nama da omoguće normalan razvoj i normalan život. Šta je nama najpotrebnije? Mi ne tražimo socijalnu pomoć, ne tražimo neću milostinju, tražimo posao našim radom, ono koliko budemo radili, toliko će da i imamo. Još jedan put budite mi živi, zdravi i veseli bili.